Ćao, dobrodošli u moj dom. Upalite da vidite koja je tajna mojih tepušnjaka. Udobno se smestite. Ovako. Ja ću sad malu pričicu da vam ispričam vezano za moj život trenutno u Zagrebu. Ja sam ovde već godinu dana. Tako da imam onaj osjećaj da polako postajem purger. Ranije sam živao na drugoj lokaciji, koja je u blizini moje trenutne lokacije, ali evo sada sad živim ovde, tu sam već nekih 4-5 meseci možda, tako da ovo je moj dom, dobrodošli u njega. Danas ćemo spremati lososa sa butternut tikvom i sa spanaćem, vidjet ćete, bit će to profi priča. Sada, što se tiče samog frižidera, ovo je frižider šampiona. Znači ovde imate sve i svašta što se tiče samog voća, cele pripreme. Mi ćemo koristiti ovo. Iskoristit ćemo brokuli, karfiol, krompir. Tako da to će nam biti sad za sad. Butternut tikva. Tako da, laganica, pa ćete vidjeti kako sve to laganice izgleda u samoj pripremi. Posle toga ide i dekoracija, ali ovo su neki osnovni sastojci. Naravno, pored svega toga, potrebno je i ovo. Ovo su vam začini. Ima masa toga, čak može i ono kao DJ. Samo stavim slušalicima, opa! Naravno, neizostavni deo, mala vagica, da se sve izmeri, kako to već ide. Inače, nisam smeo ja da kupujem ovu vagicu, jer ko zna šta bi ljudi pomislili, pa sam poslao devojku. Mislim da je ona ipak bolja. U nju nikad niko ne bi posumnio. Ovako mene da vide, sumnjivo bi bilo. Tako da, laganica sada. Ono, po čemu sam ja poznat. Sad lagano krećemo sa pripremom jela. Prvo, šta ćemo raditi za ovo vreme, dok čekamo, ja ću da uzmem da mariniram lososa. Znači, ovde možete vidjeti dva jako lepa parčeta. Ovde imamo dimljenu papriku. Znači, lagano stavimo to kao marinadu, da to bude što boljeg ukusa. Zatim, stavljam beli luk u granulama, odnosno češnjak. To nam je malo za imunitet. Sljedeća stvar koja ide, to je origano. Opet, on je tu da dobije tu mediteransku notu. I za kraj stavljamo sol. Kako bi to sve bilo lepo i spremno za air fryer. Inače, svu svoju hranu koju spremam u air fryeru, što se tiče samog mesa, jer to je bez masti, bez ulja, bez ičega. I samo meso ispada baš onako kako treba. Savršeni stejkovi, znači nije prepečeno, već ostavim da to malo bude živo iznutra. Ovo ćemo ovde da vratimo, da to još malo odstoji, da upije lepo marinadu. A za to vreme idemo da pripremimo druge stvarčice. Ovdje imamo brokuli. Znači, što se tiče samog brokulija, ja ne koristim ovaj donji deo. To mi je malo višak. Ovdje uzmem, razrežem ovaj gornji deo gdje su cvetovi, da bi imao što više vizualno za jelo. Jer sada mi je, dok skidam kilograme, apsolutno svaki zaloga je jako bitan. Jer ja, ono, kao što je već poznato, skidam jako veliku kilažu. Jer, ono, weight bully, što se kaže, sam. Tako da, svaki zalogaj mi je jako bitan. Svaki zalogaj. Ovdje imamo karfiol. Isti postupak uradim i sa njim. Inače, malo pre smo pričali o tome da je jako velika moja ljubav prema kuvanju. To sam još kao klinac razvio kod sebe. Jer, ono, dešavalo mi se da dok su roditelji na poslu ili dok sam ja kod kuće sam, da imam malo više slobodnog vremena
I onda sam hteo da izučavam nešto i da naučim. Počelo je ono kao svako što spremi neko jaje. Tako da sam i ja isto tako spremao samo jaja. E onda nakon toga sam se odlučio za nešto više. Želao sam da isprobavam, da dekorišem, da učim o tim nekim novim stvarima i eto tako se javila ta ljubav. A i pored toga volim da jedem. Znači to je jedna od glavnih stvari. Ako spremam za sebe onako najbolje što želim, kapiram da bi se to i drugim svidelo. Ali ne spremam za svakog, to je isto pitanje. Znači, mogu da se prodam na tri tržišta, znači hrvatsko, kosovsko i srpsko. Tako da jebi ga ono. Mogu da me unovčim na sve strane. Sada gulim krompir. Opšta zatvorska vežba. Znači, ja mislim da to svi koji su pomoćni kuvari, pošto moji sestrić inače ide u tu školu za kuvare, odnosno završio je školu za kuvare, on mi je dao te neke smernice kako šta da radim oko samog krompira i tih zezalica. I onda sam od njega to dosta naučio, kako se čisti pravilno krompir, kako koje povrće seći sa kojim nožem, kako koje meso filetirati. Tako da eto, on mi je, pokazat ću vam jedan izuzetan trik koji ja iskreno nikad ne bi očekivao, da sa nožem ovim za hleb, da se sa njime seče luk i paradajz. Znači to apsolutno nikad ne bi pomislio na taj način, ali eto, on mi je to pokazao i od tad samo taj nož koristim za to, jer neće da se zgnječi i da se uništi samo povrće, nego već ispadne to baš onako kako treba, fino i lepo izrezano. Sad sam na nekih 1700 kalorija, tako da to je moj dnevni unos. Tako da ono, nije lako, ali sitnice prave tu razliku. Inače, sad ću vam pokazati isto još jedan life hack. To sam vidio na Instagramu i mogu reći da mi je spasilo život po pitanju seče ove tikve. Znači, dođem ovako, lupim i onda samo rolam. Znači, ovo je brutalna stvar za seckanje. Inače bi se ja ovdje mlatio i ono, pokušavao da ga režem, ali ne ide. Ovako samo malo se prorola i onda bude top. Znači, op, rola. Iz, ogulim je i onda je nakon toga i seckam na kockice, da isto i nje bude dovoljno. E sad, tu uvek imam dve opcije. Prva opcija je da napravim pire od nje. Ili, ako sam mnogo gladan, onda ne pravim pire, nego uzmem i seckam je na kockice i tako je ostavim. Dodam možda malo putera preko, čisto da je da opet unesem tu istu količinu masti koja mi je potrebna. Sad, ili je to puter, ili je možda čak maslino ulje. Zavisno kako, kad i koliko imam lufta sa kalorijama. Ali sad, pošto sam na 1700 kalorija, tu onda ide malo manje. Imam onaj u spreju maslinovo ulje. Tako da to je spas, isto preporuka topla za sve ljude koji skidaju kilograme, pokušavaju da mršave, da uzimaju to maslinovo ulje u spreju. Nije toliko jeftino, ali je opet sa druge strane jako, jako dobra stvar, jer uštedite brdo kalorija koje ne biste ranije ni obratili pažnju na njih, a i tekako mnogo kalorija unesete kroz samo ulje ili kroz mast. Opet isti trik. I cura isto kuva, to mi isto spašava kada ja imam neke naporne treninge. Ona mi je stvarno ogromna podrška ovde, jer smo zajedno došli u Zagreb. Tako da stvarno mi je ona velika, velika podrška i dosta me spašava po pitanju toga, jer kad sam umoran i kada dođem sa treninga, ona sve zna lepo da spremi, da skuva. Čak je pokupila neke recepte od mene, na što sam ja s jedne strane ljubomoran, sa druge strane sam jako ponosan, jer je počela da sprema bolje od mene. I onda, takmičimo se ko će bolje da sprema. I onda naravno kada imam tako nekog s kim mogu da se takmičimo kod kuće, ono, to uglavnom bude top. Ovo lagano ovako uzmem i iseckam tikvu na ove sitne parčiće. To će isto sve da ide na kuvanje i onda će da izgrmi.
Inače, što se tiče samog začina, volim da ovo na kraju, kada sve bude gotovo, da koristim neke od začina, to je, na primjer, kajen i paprika, so i šta volim isto, to je beli luk u prahu. I onda koja mi je fora oko tog belog luka, mislim, to je neki moj kao ono tajni sastojak, baš iz razloga, zato što uzmem to pre treninga i onda ono, dođem tamo na trening i inhaliram ljude. Čim uđem u klinč, evo radim ono, već svi kao, e, brate, pa jesi ti jeo ćevape, znaš, ono kao na finjaka da mi kažu, ma kažem, druže, kakvi ćevapi, pa de moji ćevapi, jevo te skidam ono 17 kila i ćevapi. Tako da, to je neki od mojih life hackova što se tiče same kuhinje. I to mi treba. Znači, oba koristim za, inače, kad već snijamo, jasna poruka i pozdrav za mog brata Ćomija koji mi je ovo poklonio. E, sad idemo laganica. Ovo pripremamo sve za lagano kuvanje. Ne treba nam previše vode. Isto i ovo je dobra stvar da se kuva u tiganju. Zato što tiganj je malo dublji, a može mnogo više da stane i onda uštedim na vremenu same pripreme. I gde šta ide? Znači, tikva i krompir idu ovde, a brokuli i karfiola idu u tiganj. Tako da, laganica, ovo da se malo lepo razdvoji. I sve će to sad da bude bomba. Jer ovo, toliko puta sam više spremao da ono, na pamet znam u glavi kako je, šta ide oko same pripreme. Koliko treba, šta treba, koliko čega. Tako da, laganica. Kaže, jel znaš kakav je ovo frajer, brate? Air frajer. Lagana sad ide priprema. Ubacimo ovaj frajer. Znači, to je to. I onda, u ovo, ide losos. Znači, ovo je taj sprej o kome sam vam pre pričao. Tako da, ovako ćemo, nije plaćena reklama. Lagano, malo se samo naprska. Ovdje čak nema ni jedan gram samog ulja, a opet je mnogo dobra stvar i korisna jer štedimo na kalorijama. I sada, ta-da-da-da, već ono, kako se otvori ovo, kao ono anđeli u pozadini da pevaju. Znači, to je taj savršeni miris. I savršeno parče, znači bomba. To sad ide unutra na 200 stepeni i na 10 minuta. Što se tiče same dekoracije, znači ovdje imamo koktel paradajčića ili ti rajčice. Ovdje imamo rukolu. To nam je sad za sad od same dekoracije i malo za salatu crveni luk. Tako da, to su nam tajni sastojci. A inače ovo je za saleta jer ja naravno ne mogu da jedem baš sir, a ovo inače proteinski je 14 grama proteina, brutalna stvar. Znači ovdje lagano pripremamo rukolu. I tu su same rukole. Ona će nam služiti kao salata i kao dekoracija za lososa. Tajni sastojak. I sada, znači ono što smo pre pričali, sada ćete vidjeti zašto se koristi ovaj kuhinski nož za ove stvari. Znači, ako ovaj nož može lako da secka ovu malu, znači, šta da vam pričam dalje? Znači, u suštini, tu je i ovaj drugi nož. Ono što sam vam pričao, može i on da secka, ali evo, to je to. Gnječi. Znači, uništeno je. Dok, na primjer, sa druge strane, evo opet, znači, idemo jedan, laganica. Znači, skroz nit, ima bilo što da je uništeno. Tako da, life hack, zahvalit ćete mi se u tome u komentarima. Tako da, lagano. Like, share, subscribe. Laganica.
E sad idemo na luk. Jeste da sam emotivan, ali ne plačem na luk. Da je u pitanju neki film, pa i da razmislim ovako. Laganica. Op. Air fryer. Pazi ovo. Znači, šta je savršenstvo? Opet čujemo one anđele kako ove govore. Znači, brutalice. Pevaju onu muziku. Brutala. Da bi mogao sve lepo da odradim dekoraciju, tako da za 2 minuta sam opet na tanjiru. Lagana rukulica. Ide ovako kao podloga za lososa. Malo od ozgo stavimo cherry. Znači to je opet da dobije onu lepu boju. Da ima tu puno boje. I sad idem po lososa i onda ću da ga položim ovako, a sa strane ćemo imati tikvu, krompir, brokuli i karfiol kao prilog. Može, opa! Znači, gledajte ovo savršenstvo. Znači, ovdje ćete posle vidjeti kakav je to presek iznutra. Znači, savršeno parče. Ko kaže da savršenstvo ne postoji? Savršenstvo. E jeboga, tačno vidiš šta ti je trema, brate. Kad se upale svetlo, odmah mi bude mnogo teže. Šalim se, naravno nema toga. To je iskustvo. Vidio sam da sad u Hrvatskoj je onaj Hell's Kitchen, ali kažu da nema amatera, tu si se baš onako razočarao, mada sad sam profesionalni borac, tako da mogu da upanem kao profesionalac. Znači, to će samo da bude tu onako malo radi te dekoracije, a i same boje. Znači, što više boja ima, to je nekako i tanjir lepše. Sada sam procedio tikvu i krompir. I sada to ide na ovaj tanjir, pa ćemo onda nakon toga da lepo sve to dekorišemo. Neću previše da forsiram da to bude previše na tanjiru, jer opet to mora malo da bude i dekorativno s jedne strane, a i sa druge strane da bude preukusno. Tako da uzet ću sad lepo to da rasporedim na tanjiru, baš onako da bude i šareno i lepo. Znači imamo tu brokoli, imamo karfiol. Ovdje je butternut tikva, znači ona je stvarno savršena stvar, znači i kada se skuva i dok se prži, može da se iskoristi za smutije, može da se koristi za ovsenu kašu, zobenu kašu, kako god. Znači stvarno je vrhunska stvar. Ovako izgleda moj današnji ručak. A 4.11. ćete vidjeti i uručit ću neku novu vrstu mesa, a to je kengur. Vidimo se 4.11. u Beogradu. Sportski pozdrav!